Međunarodni folklorni festival u Pirotu, 13. po redu, postavio je veoma visoke kriterijume. I kada je reč po broju učesnika, gde su se tokom 4 festivalske večeri publici predstavili članovi 8 folklornih ansambala, ali i kada su u pitanju kvalitet programa, organizacija, posećenost i napori promotera kulturnog nasleđa da svoju kulturu i tradiciju svog naroda prikažu u najboljem svetlu. Na sceni, ali i van nje, pokazali su folklorci iz Čilea, Perua, Moldavije, Bugarske, Grčke, Poljske i Srbije da igra i pesma najbolje povezuju ljude, ne praveći razliku među njima ni po veri, boji kože, naciji. Kako je na svečanosti zatvaranja festivala, između ostalog istakao Miško Ćirić, direktor Doma kulture, manifestacija je i ovoga puta opravdala očekivanja organizatora i posetioca i zaslužno ponela epitet jednog od prepoznatljivijih događaja u Pirotu. Ja bih se zaista zahvalio svima vama koji ste nas pratili ovih 4 večeri ili 4 dana koliko je festival trajao. Naravno da niste vi u ovolikom broju dolazili i prethodnih festivala, verovatno festivala više ne bi ni bilo. A ovako čuli smo i na početku, na otvaranju festivala, a i dok smo bili na prijemu u Gradskoj skupštini, festival ima zaista lepe šanse da traje i dalje, tako da verujem da će biti još puno festivala. Naravno, zahvalio bih se svim našim gostima, od ovih koji su nama bliski, Bugara i Grka, koji su zaista pokazali nešto novo, nešto što do sada nismo videli na našem festivalu, preko Poljaka i Moldavaca koji su nam ovde, da kažem, blizu za razliku od Peruanaca i Čilanaca koji su zaista došli i svakim časom može aplauz svakako za, ne samo za Peruance i Čilance, za sve njih. Naravno da ne zaboravimo i naš prvi folklorni ansambal, naše veterane, zaista mislim da su svi dali sve od sebe. Šteta što vreme možda da je bilo ovako kao i prethodnih dana, možda bi bilo još malo bolje, ali u svakom slučaju mislim da je ovaj 13. Međunarodni folklorni festival ispunio sve ono što treba da ispuni. Družili smo se sa nekim novim ljudima, upoznali smo neke nove kulture i zaista može sve to da nam služi na čast. Naravno, prikazali smo sebe i našu kulturu i verujem da će svi oni odneti puno lepih uspomena iz naše grade i naše zemlje. Kroz igru i pesmu tokom festivalskih večeri provlačili su se običaji iz različitih delova 6 zemalja sveta. Nisu se libili gosti ni u pokušajima da predstave deo srpske kulture, za to su posebno nagrađivani aplauzima publike. Tokom proteklih 12 godina, Piroćanci su bili u prilici da upoznaju folklore preko 60 naroda sa svih kontinenata, uspostave nova poznanstva, ali i predstave deo svoje kulturne baštine. Poput prethodnih godina i ovoga puta, Međunarodni festival folklora u Pirotu završen je dodelom priznanja predstavnicima gostujućih društava, nakon čega je priređen i vatromet.